Sigurno ste se zapitali koja je najbolja mapa za vežbanje u CS2. Realan odgovor na to je najbolje odigrate deathmatch. Ali, ukoliko vas nervira što vas ubijaju s leđa, što vas ubijaju sa sve strane, postoji mapa u CS2 koja može dodatno da vam pomogne da unapredite svoj skill. Definitivno ima par mapa za zagrevanje koje su napravili u CS2, ali jedna jedina je uglavnom uvek pobednik. Pre nego što pogledamo mapu koju možda verovatno većina vas i zna, obavezno lupite taj subscribe, lajkujte ovaj video da dođemo barem do 350-400 lajkova. Prošli video ste pokidali, ajde da vidimo da li možemo i na ovom da budemo još bolji i jači. I onda se spremite za malo uživanja. Mapa koju gledamo danas je Aimbots. Pa da vidimo zašto je to Aimbots u stvari dobra mapa. Nećemo mnogo da dužimo, odmah smo tu da vam pokažemo šta i kako možete da radite. Da vam pokažemo koji to vi, brate moj. Ja ću da vam pokažem. Znači ovako, naravno kada se spomenete na aimbotsu, najbolja stvar da uradite jeste da uzmete i da pucate botove ovako, čisto da bi se, eto, malo, da kažemo, zagrejali pre nego što krenete u meč. I sad, ovo pucanje nije baš, da kažemo, cela mapa. Ovde možete mnogo dosta više da radite na svom pucanju, na spreju, na svemu ostalom, ali prvenstveno za neko blago zagrevanje pred neki meč, pred face it i to, je dobro da uđete i da malo, da kažem, uzmete i puknete ove botove. Ovako okrećete se malo za 360 stepeni, gledate malo brže da flikujete i tako da pucate. I to je ono što, da kažemo, najviše odgovara i najviše ćete da napredujete tako. Ili najviše ćete da se zagrejete, da ga stavimo prosto i jednostavno. Jedna od stvari koju Aimbots pruža je poprilično dobra stvar, a to je FPS boost koji će skloniti te neke nepotrebne stvari. Imate malo višak FPS-a dok idete naokolo i pucate ove botove, tako da kapiram da će to svima odgovarati. Ali ono što je možda i najbitnije kod ove mape jeste ovaj menu, da kažemo, koji je poprilično dobar i imate milion raznih stvari na kojim možete da radite i da naravno upgradeujete, jel te, svoje pucanje, da se poboljšate dosta i sve to. Sad, ovde imate kretnju. Kretnja botova koja možete da se uključite, jer što više pucate, vidite ovaj broj, to je drugačija i kretnja botova i nekad su random, nekad idu levo-desno. Mislim, i ovo levo-desno zajedno sa nožem je veliki velocity dobijaju, tako da ako se izvežbate ovde da pucate ove botove dok se kreću u glavu, kao što vidite, ja baš pokusu da budem najiskreniji, ali ne ide mi baš najbolje. Opao sam u potpunosti. Možete da vežbate spray, možete da vežbate šta god, poprilično dobra stvar i možete da testirate, da vidite koji vam se najviše odgovara, kako se kreću i onda da vidite šta i kako možete. Dalje, imate botove koji mogu da skaču, da idu brže, da kraučuju, znači bukvalno sve možete da vežbate što vam daje deathmatch, samo što naravno ovde botovi vas ne pucaju nazad, zato kažem da je deathmatch i najbolje i za muscle memory, za sve ostalo, ali ukoliko želite tako da uđete na po 40 minuta da izvežbate svoj aim, možete na ovoj mapi da odradite savršen posao. Još jedna dobra stvar što ova mapa nudi jeste uneven ground. Šta to znači? Kao što vidite, botovi neki su sada niže, neki čuče, neki su ovde, neki imaju glava tamo, znači nije baš svuda isto i onda vi to možete da iskoristite da vežbate malo i pucanje na, jel te, na ovim neravninama. To je poprilično dobro, mislim, na svim mapama nije uvek sve ravno kako treba i to, nekad gledate gore, nekad gledate dole, ali što više ovako vežbate, to će biti bolje za vas. Ova vežba također može da se radi ovako, da se okrećete za 360 potpunosti ili možete da stavite na jednu stranu botove samo i da se fokusirate tako da ih pucate i tako da vežbate, što je još jedna validna opcija, ali ukoliko želite više da se zagrejete pred neki meč, definitivno bih preporučio da to bude za 360, a ne samo da bude u jednom smeru, zato što ćete više koristiti svoju ruku da se okrećete i onda bolje rezultati na kraju krajeva. Ako isključimo to, imamo opciju i za headshot bokse, znači da se fokusirate na glave botova iza, što je isto jedna od dobrih stvari, jer dosta uglova u CS2, kao i u CSGO što je bilo, ima gde da im se vidi samo glava, ovako fokus na nišan, fokus na glavu bota i imate ove, kažemo, kutije ispred sebe koje možete da iskoristite samo, znači fokusirani na glavu i to je, kažemo, neki trening koji možete da radite sve vreme
na ovoj mapi. Ovo je još jedan, da kažemo, sličan mod, možete, znači, sa ovim boksovima ovako, bukvalno je praktično ista stvar, fokusirate se na glavu, ovi boksovi možda čak i bolje predstavljaju igru samu u CS dvojci, da ne bude samo ono jedan red i onda uzmete samo i pucate botove u glavu kao što ste to radili na prethodnom, ili možete da iskombinujete, da uključite to i uneven grounds i onda da vidite botove koji se skrivaju, vidite ovako iza, pa onda gledate da pikujete, tražite bota, vidite da je sakriven. Tu ima dosta stvari koje možete da radite i da miksujete za što bolji trening u samom counteru. Još jedna veoma dobra stvar što meni poprilično sviđa jesu ovi, da kažemo, zidovi za pikovanje. Znači, to koristite na sljedeći način. Možda ovo već znate za ovu mapu, ali možda niste baš savršeno koristili ovu mapu. Sad, ova mapa nudi, znači, opciju da ovako se sakrijete iza zida, priđete, raširite i samo se fokusirate da, naravno, ubijate botove koji su, koji se stvaraju odmah iza. Znači, gledate ovdje, stali ste ovdje, tap, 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 raširiš, vidiš bota, raširiš, vidiš bota, možeš da tepuješ, možeš da pucaš sprej, kako vam odgovara. Znači, raširimo, vidjeli smo bota, feed, bot, može čak iza ovoga da se spamuje, ne skida toliko damage-a, ali možete iza zidova, znači da koristite ovo i da pokušavate da nađete to bolje. Znači, ovdje, da kažemo, najbitnija stvar je što vežbate svoje reakcije, ništa drugo. Znači, bukvalno siđete iza zida i onda čim je nišan da vidite koliko brzo možete da flikujete, ako već ne znate da je bot tu. Ja ovog bota sam vidio, ovog bota sam vidio, evo sad ova dva bota nisam, pucamo i bukvalno savršena stvar ako mene pitate da odradite jedan dobar trening sa ovim zidovima. Također, još jedna stvar, a to je ova, da kažemo, vrata. Vi ovdje možete da otključate sebi zid, ako kliknete ovu sredinu, i onda možete iza ovih vrata također da radite istu stvar. Znači, pikovanje, sad su botovi, dosta bota je ovdje ponovano, tako da ih nema iza zidova, ali da vidimo da li će stvoriti neki, ovdje sad za sad neće, sad idemo, evo ovdje, evo vidimo ovdje, znači bukvalno pikovanje iza zida i samo se vraćaš i gledaš šta je najbolji i koji najbolji ugao da uzmeš kada pikuješ iz ovih vrata i da nađeš frag. Prosto jednostavno i nije nešto mnogo komplikovano, možete da sami testirate, da vidite. Dobra je stvar da se testira reakcija, da se malo poboljša reakcija u counteru, jer kad izlazite ne znate gdje je bot, evo kao što vidite ja sam katastrofa opucao, jer nisam znao, samo sam htio na pamet da krenem da pucam, ali potpuno je dobra stvar i za poziciju nišana i za sve ostalo, čisto da bi mogli da napredujete što više u CS dvojici. Najbitnija stvar kod ovog vežbanja i kako da možda najbolje izvežbate pucanje jeste da dodadite sljedeći način. Ovaj deo ovdje zatvaramo skroz. Kad kliknete ovdje, zatvara se ceo taj deo. Iza nas zatvaramo deo, ovdje zatvaramo deo, ovdje pucamo u jednog i onda stavljamo sve botove ispred nas. Ukoliko želite, možete da stavite ovo, ukoliko vam je lakše, pa možda se popnete ovdje, pa radite neki trening, a ukoliko želite, također možete da skinete taj zid i da se u potpunosti fokusirate na botove ispred vas. Također možete da stavljate one kreditove, uneven ground, to je isto dobro za vežbanje ovako, i sad se fokusirate samo da pucate botove i da napredujete. Znači, gledate što više, što brže, što bolje, da nišanite glave i samo da sprejujete, možete po metak, možete brst kao što ja radim, možete sprej u potpunosti ovako da radite. Znači, šta vama najviše odgovara, gledajte šta hoćete da vežbate, imajte na umu stalno šta hoćete da radite i onda se fokusirajte na taj trening. Nemojte da uđete i onda da radite samo bez veze, da uđete i samo pucate, nego ukoliko ste primetili da vam nešto meta u igri, da nešto niste dobro odradili tokom igre, da vidite da loše ubijete pištoljem, onda uzmite pištolj, da li to bio Deagle, da li to bio USP, uzmite i samo krenite i pucajte po botovima, uzmite USP na primjer, i onda stanite, pucaš bota,
kucaš i sve tako dok ne savršite ili dok se nedovoljno zagradite, zavisno šta radite, da li zbog grevanja, da li da napredujete i šta ostalo. Znate da sam ja u CSGO-u, pri kraju CSGO-a koristio CSGO Hub mapu, koja je bila poprilično dobra jer je imala ono i kao testiranje refleksa i to. Ovo je bila bolja mapa nego Aimbots tada, ali sada Aimbots nudi dosta, a CSGO Hub ili ti stalje CSGO, kako se već zove, i nije toliko dobra, nešto su promenili sitno, tako da da sam na vašem mestu, ukoliko nemate, obavezno ubacite Aimbots, a ukoliko ne znate kako da ubacite Aimbots, pokazat ću vam upravo sad. E pa ovako, što se Aimbotsa tiče, znači otvorite Steam, library, kliknete opet na library, desi to, selektujete Counter Strike 2, workshop, i sada na ovdje u workshopu imat ćete na most popular, vidite CS stats koji sam ja skinuo i odmah ću da vam kažem da uopšte nije dobra kao što je Aimbots. Kliknete na Aimbots i imat ćete ovdje subscribe. Kliknete na subscribe, uđete u 2, workshop, imate mapu, spremni ste da vežbate i da postanete, ne znam, sad više ne mogu kažem global elite, nego imate 30k rating. Ako uopšte više iko igra premijer zbog cheatera. Nadam se ljudi da vam je ovaj video pomogao. Čisto eto da obnovimo sve, jer kapiram da će dosta novih igrača da dođe u CS2. Znam da većina vas zna za ovu mapu, ali eto možda niste znali kako da kažem da se zagrevate na pravi način, da trenirate na pravi način, nego ste ulazili čisto da putite botove i to je to. Tako da odradite ovo što sam rekao, igrajte deathmatch obavezno, iako vas mrzi barem, ne znam, 100-200 fraga, šta vam fali, malo da uđete, malo tek, nemojte se nervirati, pustite neku muzikicu, igraš lagano, nabadaš, postaneš bolji u kanter. Prosto jednostavna formula ako mene pitate. Nastavite da gledate da moje, nastavite da gledate meč, samo nastavite da tragujete, mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Ćao!